Obraćam vam se već u toku još uvek sednice Skupštine opštine Pirot i želeo bih par informacija da prenesem pre svega javnosti. Mi smo danas pokazali već glasanjem za prvu tačku dnevnog reda da je 24 odbornik opozicije, odnosno odbornička grupa Srpske napredne stranke bila protiv usvajanja plana rada opštine Pirot za narednu godinu. A na drugu stranu imamo lokalnu većinu koju sačinjavaju, ajde da kažemo, još uvek neki ostaci URSA, koalicije za Pirot, SPO i tako dalje, i sa SPS-om su pokazali da imaju samo 32 odbornika na strani većine. Da se ne bi više spekulisalo o tome, morao sam ovo da iznesem. Ja bi se osvrnuo na prethodnu sednicu Skupštine opštine, gde smo mi kao nezadovoljni zato što nije naš predlog za dnevni red bio prihvaćen, napomenuo dve, tri stvari. Pre svega, mi smo tražili vanrednu sednicu Skupštine opštine Pirot, koja bi raspravljala o situaciji pre svega u Ahamuri 1. maj, obzirom na, i sami znate, tešku situaciju. Međutim, mi smo od načelnika opštinske uprave i sekretara opštine dobili obaveštenje da lokalna skupština nije nadležna za raspravljanje na tu temu, kratko rečeno, da bi već uvrstili u dnevni red informaciju o stanju u privrede, što jedno s drugim nema veze. Nakon našeg napuštanja sastanka, odnosno Skupštine opštine od prošli put, iznete su par insinuacija da smo mi na ovaj ili na onaj način hteli da manipulišemo javnošću oko toga, međutim, o manipulisanju bih ja ipak govorio sa nekim od predstavnika lokalne samouprave. Obzirom da smo mi validan zahtev poslali za sazivanje vanredne sednice, nama je odbijen uz obrazloženje da to nije zadatak lokalne samouprave, a posle opet u toku sednice kad smo mi napustili sednicu, onda su pričali, e pa gde su sad oni? Pa ja bi samo par pitanja postavio. Vladan Vasić u vreme privatizacije 1. maja AD u to vreme je bio i potpredsednik URS-a. Ja stvarno ne mogu da zamislim da njegov predsednik partije, u to vreme ministar ekonomije i privrede i finansija, Mlađan Dinkić, i on nisu znali da je vlasnik Ahamure 1. maj istovetno i vlasnik Mateksa iz Nemačke. Mi smo hteli o tim stvarima nekim da pričamo i da pozovemo, kao svi odbornici lokalne samouprave, ministarstvo privrede, da što pre situaciju oko 1. maja Ahamure reši. Znači, to je bio naš cilj. A o tome da se priča posle kad mi izađemo je bilo stvarno neukusno. Niti možemo da odgovorimo na neko pitanje i tako dalje. Zato opet smatram, opet ja s ovog mesta inicijativu, evo, proći će i novogodišnji i božićni praznici, daj da se okupimo ljudi, ne rešava se problem. Jedno se tamo priča, drugo se radi, tako da stvarno bitno je da mi ovde u lokalnom parlamentu imamo jedinstven stav oko toga. Ja ne znam ko to može da shvati na drugačiji način. A ne da se bavimo, kako su rekli, jeftine o prikupljanju političkih pijena, pa nisu izbori. Pa da bi mi u izbornoj kampanji to pričali. Nego smo upravo na toj sednici hteli da pokažemo da treba svi da budemo jedinstveni i da tražimo stvarno najbolje rešenje, pre svega za te radnike. I sad opet, Ministarstvo privrede ovih dana, ja se nadam već u ponedeljak, utorak, izaći će i sa kompletnim rešenjem za Ahamuru 1. maj. Znači, ipak neko radi. Ali bilo dobro da i lokalna samouprava jedinstveno pokaže da nam je stalo, pre svega zbog tih 1300 radnih mesta i zbog 1300 porodica. Što to nekom u tom trenutku nije odgovaralo, stvarno je pitanje za nekog drugog.